Ja sam kao jako mala, to jest kao devojčica, ušla sa 15 godina u ceo svet manekenstva. I u startu je bilo mnogo osuda. Prvo mog porekla, jer ja nosim makedonsko prezime, ali sam rođena u Srbiji, u Požarevcu. Uz pretnje, ako izađeš na ulicu, sad ćemo ovo i ono, da ne govorim emisiju. Do toga da jedno uvo ti je veće, ti si anoreksična, čuli smo da se drogiraš, na primjer, bilo je i toga. I to te onako dosta uvežba da na neki način, ako hoćeš da te to ne povredi, se povučeš i da se uvek povlačiš i da nemaš mnogo ni potrebu da upoznaš nove ljude. Ona je jedna od najlepših žena na našim prostorima. Ovako mnogi opisuju moju današnju gošću, pa ja ne bih ništa menjala. Ona je simbol lepote, ona je manekenka, ali kako kaže, mnogo više od toga. Danas je odlučila da prvi put izađe iz svoje zone komfora i ispriča svoju realnu priču koja, rekla bih, mnogi interesuje. Moja današnja gošća je manekenka Danijela Dimitrovska, a ovo je njena realna priča. Lepe smo, lepe smo. Samo da mi se celo uleta vidi. Sve je okej. Okej smo. Čekaj, čekaš kadar na sebe. Dobroveče i dobrodošla u realnu priču. Jesi dobro? Odlično. Nikad bolje. Uvek si nasmejena, to moram da primetim. Pa, da, mislim, kao, da, jes. Kažu da je osmeh negde moj zaštitni znak, tako da da. Biće tako i večeras. Mislim da nećemo plakati. Ja se nadam. Ajde da vidim šta si ti to spremila za mene, pa da idemo spontano i prirodno i iskreno. Ja sam negde uvek iskrena. Ne negde, nego sam uvek iskrena. Realno, da, da. Pre svega realno. Real, tako da. Ja znam da ti suštinski dolaziš negde ili kad imaš vremena ili kad imaš dobar razlog. Pa mi interesuje, evo za sam početak, da li danas imaš dobar razlog ili si prosto slobodno pa si odlučila da dođeš u realnu priču? Pa da ti kažem, iskreno, vremena nikad nema, tako da nije to u pitanju. Sad dobar razlog, uvek može da se nađe razlog, ali pre svega to što ja mnogo volim tvoju emisiju i gledam je privatno i negde volim kada se priča iskreno i realno, baš onako kako ti dobro, se emisija. Dobro, sad ne bih je rekla, ti ja si privatno znamo, pa kao možda si za to ne, došla. Ne, na početku da odeš. Dobro, ovo je realna priča, moramo da kažemo ljudima kako stoje stvari. Je. Tako da zaista hvala ti što si izdvojila vreme za moju emisiju. I evo, pošto ovo jeste realna priča, jesi ti realna u životu? Znaš, kao, uvek to pitam goste kao ajde od 1 do 10, šta bi rekla? Ili si neko ko leti u oblacima, ko je tako? Definitivno nisam neko ko leti u oblacima. Dobro. Mislim, ja sam, volim astrologiju malo i big sam u horoskopu, tako da je to jedan dobar zemljani znak koji je sa obe noge na zemlji i trudim se da budem realna. Sad, koliko je to moguće, mislim, ja ne mogu, kada sam ja u pitanju, da budem do kraja objektivna i to je jako teško, ali se negde trudim zato što mislim da je u toj objektivnosti i realnosti negde ključ za generalni uspeh u životu i da znate da ste na nekom dobrom putu. Kako si mi ovo odgovorila, prosto... Kao da sam znala šta ćeš tebe pitati, pa sam spremala. Ne, dopada mi se. Takvi odgovori su mi super. Nadam se da ćemo se samo pustiti još do kraja samog razgovora. Trudim se. Uvek pitam goste na početku da se predstave i mnogi kažu da je to teško, kao kako mogu da pričam o sebi. I ja te evo sad isto pitam, ko je Danijela Dimitrovska koja sedi preko puta mene? Danijela Dimitrovska je jedna opuštena, hajde neskromno da kažem, duhovita osoba. Dobro. Koja voli da uživa u životu, koja voli dosta da radi, koja je radoholik, koja mnogo voli svog sina, najviše na svetu, bez obzira što se to podrazumeva da majka voli svoje dete, ali ja to volim da naglasim onako ponosno, bez obzira da li će to neko sada osudi, nešto kaže, koja voli mnogo da putuje, koja voli da bude voljena i da voli. Često, onako kako mi sebe vidimo, ljudi nas često malo principiraju, čini mi se, drugačije. Jel tebe tako ljudi isto gledaju? Dobro, mislim, ja imam i dosta nesigurnosti, imam i dosta nekih stvari koje bih voljela da menjam kod sebe. Čekaj, polako. Kao, ko je? Žena kao ti želi nešto da promeni na sebi? Pa, naravno. Mislim da svako ko radi na sebi zna da uvek može bolje, da je zadovoljan negde sobom, ali da zna da je
prosto ceo život uči i da je to negde i poenta, da se menjamo, da se usavršavamo, da prolazimo kroz razne iskustva, nekad i pogrešimo i to je za čoveka, ali naravno i svesna sam svojih mana i mislim da mane treba prihvatati, da one nisu samo negativna strana čoveka, nego prosto da daju i neki pečat i posebnost, tako da kao i svi dosta toga na čemu treba da radim. E sad vidi, zbunila sam se kad si rekla da želiš nešto da promeniš na sebi. Mislila si samo fizički. I fizički može da bude i unutar tebe. Shvatila sam to sad kada si krenula da pričaš. Na što me sad interesuje? Mnogi kažu da si ti jedna od najlepših žena kod nas u Srbiji. Sad koliko je... Prvo, kako stojiš sa komplimentima? Što bi rekli... Udeli kompliment, šta kažeš? Lepota je oko posmatrana. Dobro. Ali ne zaista, mislim, šta je to što je lepo, to je sve relevantno. Suštinski mi znamo da je to što godi našem oku. Ali ne mora znači to što je lepo za tebi i za mene. Meni je to drago da čujem, ali iskreno što sam starija i zrelija, više mi prija taj kompliment od žene. I od bliskih prijatelja, za koje znam da su surovo iskreni prema meni. I od mog deteta koja mi nema pardona da mi kaže ovo, da ovo, ne on mama nikako. Tako da, šta si mi beže pitala? Pitala sam ti kako stojiš sa komplimentima. Evo, malo pre nego što smo, da uputim publiku, pre nego što smo sele ovde, naš prijatelj Aca Frizer, imaće publika prilike da ga vidi u narednim minutima, ti je zapravo poslao poruku i udelio ti je kompliment. A ti nisi znala kako da se nosiš sa ti. E, to je ono što ja želim između ostalog u budućnosti da promenim na sebi. A to je da znam da prihvatim kada mi neko kaže jao, ovo ti je super, ovo ti dobro stoji, ovo si dobro odradila, lepa si na kraju, bez obzira što je to negde neka površna, da tako kažemo, stvar. Ali ništa ne treba uzimati zdravo za gotovo. Svaka reč, svaki kompliment sa bilo koje strane da imam i ja bar se trudim da učim i da radim na tome, da to treba da se prihvati i da se koristi kao neko gorivo za tu nadogradnju samopouzdanja i da nam bude neki vetar u leđa. Tako da se borim i učim to da prihvatam. Jer ja sam se bavila i bavim se i dan danas takvim poslom da je negde kao podrazumevalo se da sam ja lepa. Jer ne bih bila tu i ne bih radila to što radim da nisam. Pa sam čak u jednom periodu svog života znala da kažem kad mi neko kaže lepa si, pa znam. Ali ne zato što sam nadobudna i znam, nego u smislu pa da, znam jer ne bih radila ovo što radim da nisam. Tako da danas i pod crvenim kad mi neko kaže da mi udeli tako neki kompliment. Ali mi više iskreno, da do kraja budem realna iskrena, znači kada kompliment ide u smjeru da imam dobar odnos sa Matijom, da nešto dobro odradim u poslu, da mi stigne i kroz materializaciju ove neka nagrada, tako da, da, sad kompliment lepa si ili ne, to je nešto što... Često možda bude samo površno. Pa da. Prva lopta zapravo. Da. Pogotovo kada je suprotan pol u pitanju, ja sam uvek se nekako plašila tih komentara, nikad ne znam šta stoji iza toga. Da, šta su namere zapravo. Tako je, da. Tako je. Često uz lepotu idu i predrasude, složit ćeš se sa mnom. Koja je najveća predrasuda lepih žena? Šta bi sad rekla? Pa ono što nam svima uvek pade na pamet, lepa, glupa. Jer pretpostavljam da ljudi misle da ljudi koji su svesni da su lepi fizički i da im ne treba ništa drugo sem tog fizičkog izgleda. Sud u nekim slučajima, pa možda, ali da ne generalizujemo. Ja ne volim da generalizujem. Dobro. Mada smo svi negde podložni, čak i ja na prvu negde refleksno nekad tako odreagujem i kažem, ma, važi, ali onda kažem, čekaj. Ipak... Nešto možda postoji iza te slike. Ajde, dajmo šansu nekome. Možda neko, baš zbog toga što zna da ga ljudi tako doživljavaju, ima neku kočnicu, ima neku tremu, pa mu treba vremena da se opusti. Ja uvek svima dajem šansu. To je negde jedna od, ako za mene lično pitaš, ima tu svega i svačega, sad kad bi krenula ti nabrajam od toga da sam anoreksična, da sam ovakva, da sam onakva, a da ljudi, mislim, to su sad stvarno neke ozbiljne teme i kompleksne, gde ljudi koriste neke dijagnoze da vas etiketiraju, ali ne znaju šta to zna. Kao šta šalju ti na društvenim mrežama ili kako? Tako je, ali to su sad onako baš i uvrede. Pa ne, ja sam sad i navikla već na to, tako da me to uopšte ne dotiče. Vidi, tužno je što često sebe navikavamo na takve stvari koje uopšte nisu normalne. Da, ali ja opraštam. Negde sam vremenom i radom na sebi shvatila da ljudi
to u stvari ne upućuju meni lično, nego negde leče neke svoje muke. I svaki put, čak i kada, bez obzira da li mi udele neku takvu, neki takav pridev, kompliment, po znacima navoda, ili su drski u komunikaciji, ja to negde se trudim da ne shvatim lično, jer odmah se zapitam, Bože, ko zna šta se ovom čovjeku desilo ili ženi. U smislu, možda ima neki pakao pre toga, pa sad samo je to način da se istrese. I zaista sam sada u toj vibraciji. Mislim, što je možda i dobro, najbolje zapravo po tebe. Ispostavilo se, da. Često kažeš, prvo stavi harizma, pa onda lepota. Jeste. Šta je zapravo za tebe danas lepo? Kad kažem, ajde, lepa žena. Ovo pričamo zato što gostovala si i kod nas na tu temu prošle godine, ako se ne varam, i pričala si sa mojom koleginicom upravo tim standardima lepote. I mislim da se dosta toga promenilo. Ne, recimo, za 30-40 godina, već za 10 godina smo videli toliko neke iskrivljene standarde lepote. Sve dolazi, naravno, i od zapada, i od društvenih mreža, i tako dalje. Pa mi interesuje šta je zapravo danas lepo. Lepa žena, jer se meni čini da sve što je, ajde kako to mladi kažu, fake, da se često to karakteriše kao lepo, a ono što je prirodno, više to nije interesantno. A mi smo sada, ja mislim, u poslednjih par godina, ako ne i deceniju, izgubili percepciju šta je to lepo i prirodno. Jer smo pod uticajem svih tih aplikacija koje su nam na dohvat ruke, koje potpuno menjaju fizički izgled, do te mere da mi želimo baš da budemo takvi u prirodi. Ja samo moram da isto napomenem da i ta kamera koja nas slika i to kako se vidimo, da i to nije baš realno. Pa onda i filter i sve što ide u to. Tako, i onda mi imamo želju da to popravimo, da su malo svi zbunjeni. Ja nemam ništa protiv estetike u smislu da se slika obradi, to estetski izgleda bolje, izgleda tačnije, znaju sada i fotografi, ali samo imamo tu potrebu da preteramo. To je ono gde ja kažem, ajde samo da budemo realni opet i da samo to sve radimo. Svi mi photoshopiramo. I to je okej. I malo smutujemo kožu, nekad nam izađe neka bubuljica, pa nećemo stavimo tu bubuljicu. Ja ne želim da mi se vidi. Evo, imam danas ovde bubuljicu i šminkirki sam rekla, ovo matira i stavlja i ne želim. Ne sviđa mi se. Ja se ne osjećam dobro. I zašto to da ne iskoristimo ako možemo da te stvari popravimo. Ali ne treba da preterujemo, da se izobličujemo, da ličimo na neke avatare, vanzemaljce. Nisam za to, ali opet ne osuđujem. Apsolutno sam šta god hoće, ko neka radi. Šta sam sad rekla, nema pojma šta. Šta ko hoće i neka radi ko šta hoće na kraju krajeva. I meni je okej, ako su ljudi srećni, ako su zadovoljni, njihova stvar. I stvarno ne osuđujem. Ja baš zbog toga retko iznosim svoje mišljenje. Jer naravno da svako ima pravo na svoje mišljenje, ali ne mora baš da ga iznese, jer ne zna da li će nekog da povredi. Možda čak i nekog svog najbližeg iz okruženja. Tako da što se estetike i lepote tiče, sve je to relevantno, sve je stvar ukusa. Ja samo smatram da ne treba ulaziti rano u bilo kakve estetske korekcije i da ne treba preterivati. Za mene je lepa žena, srećna i zadovoljna žena, žena koja ima mir i koja zna da uživa u životu. Mislim da si sada nekako, možda je to i suština zapravo cijele priče, to sad i hoću da kažem. Što bi rekli, nije lako, ali jako. Sve si u pravu. Znaš kako, slušam te sada i sad nekako meni je u glavi, pričaš sve to i meni je u glavi Kim Kardashian. Meni je u glavi Bella Hadid. To su sve negde, da kažemo, simboli danas lepote i recimo često, sviđa se moj prijatelj kaže kao Bella, kako je lepa. Kada je proglašena najlepšom ženom na svetu. I sad kao, ja nemam problem sa tim, naravno, da me neko ne shvati pogrešno, žena je prelepa, ali je žena uradila niz nekih estetskih zahvata da bi bila to što je. Jeste, ali je znala da ih uradi sa merom. Tako je. Ja to pozdravljam. Tako je. I ja sad hoću da baš da se osvrnemo na to. Imamo jednu s jedne strane Bellu Hadid i s jedne strane Kim Kardashian. I sve devojke pokušavaju da budu ili Bella ili Kim Kardashian, a nismo ono što suštinski jesmo. I često i osuđujemo te stvari. Evo, ja znam, moje društvo, svi su kao Kim Kardashian, prevrću očima, ali svi želimo da ponekada na slici zaličimo na nju ili na neku takvu, da kažemo, javnu ličnost, svetsku zvezdu ili tako dalje. Kako komentarišeš te stvari koje često su nam nametnute baš preko društvenih mreža? Ma dobro, ne može niko nama da nametne ono što mi ne želimo. Znači, se to nama dopada. A vraćamo se na onu tvoju konstataciju kroz pitanje, svi prevrćemo očima, a u stvari svi to radimo. Tako je, to napravo i radimo. Znači, to je samo dokaz da se nama to sviđa.
Ja opet kažem, pustite priču, dajte da vidimo dela. Ako su žene toliko praćene, ako se svaki njihov korak prati, ako se sve što one rade isto pokušava da se iskopa, znači to je to. Mi to volimo. Nemojte da stvari... Samo prosto nemamo hrabrosti da kažemo javno. Da priznamo, baš zato što nas većina osuđuje. I ne možemo da se prosto odupremo tome. Plašimo se osude, što je normalno. I ja se isto plašim. Svaki put kada kreiram kontent sa svoje društvene mreže, ja se pitam, joj Bože, šta li će mi sad, kako će mi prokomentarisati? Bez obzira što imam godina koliko imam, zrela sam majka i trebalo bi me baš briga šta će tamo ljudi da misle, ali nije stalo nam. I to je normalno i to je okej. I to je skroz okej. Tako da volimo to što one rade. I meni je skroz okej to što ona radi. Ne vidim nikakav problem. Iskreno si mi to rekao, to sam i htjela da čujemo od tebe, jer često smo licemerni kad su takve stvari. Jeste, Bela ima neku svoju estetiku, neki svoj način života, ona je u modelingu, Kim je reality zvezda koja je sada i vlasnica ozbiljnih kompanije i brendova, ona ima potpuno drugu estetiku i to je izbor. Mislim, imamo pravo na izbor. Ja sam uvek za to. Nešto ako mu se ne dopada, otpratiš ili promeniš kanal? Tako je, menjamo. Samo bih ja govor mržnje da smanjimo ako može na minimum. Samo to. Slažem se. Da pođemo negdje, izvini što se prekidam, da pođemo od sebe. Da sebe uvijek stavimo u situaciju nekog ko čita taj komentar i kome komentar upućen. I ja danas i dete svoje učim, nemoj nikada da radiš nekom drugom nešto što ne želiš da tebi radi. I tu je početak i kraj priče što se tog hejta tiče. Pomenula si malo pre društvene mreže. Često kažu ljudi da si ti svetla tačka društvenih mreža. Kako ti sad to gledaš, s obzirom da ti često deliš tu i kako izgleda jedan tvoj dan, kada ustaneš, šta jedeš i kako ideš na trening. I neke svoje stylinge, prosto tu negde jeste ono što ti jesi i što radiš. Na koji način su tebi te društvene mreže pomogle i da li su ti možda odmogle u nekom smislu? Pa neko bi rekao svetla tačka, neko bi rekao fake, jer ja biram... opet se vraćamo na izbor, da pokazujem one lepe momente. I to je moje pravo na taj izbor. Naravno da kao i svi ostali ljudi imam i teške momente u životu, samo još uvek nemam hrabrosti da ih javno podelim. Možda neću nikada imati, a možda ću u nekom trenutku. To ne znam. Nemam sada svest uopšte o tome i ne opterećujem se time. Ali je prosto samo moj izbor da delim ono što je lepo, što je pozitivno, jer mi je cilj da podržavam sve ljude kroz sve što žele da rade u životu, od najbanalnijih do najozbiljnijih stvari, da ih podstičem da se smeju, da i kada je teško pronađu razlog da se šale, čak i na svoj račun, i da se tako bore kroz život. Eto, sad pričamo o tim društvenim mrežama. Šta je zapravo za tebe danas too much? Znaš kako to kažu, kao too much na društvenim mrežama? Šta recimo nikad ne bi ti objavila? Pa dobro, kada pričamo o tim stvarima, ja... Sve zavisi od uzrasta, godina. Mislim da to negde treba da se prilagođava tome. Too much je kada smo, pa možda... Ajde, ne znam da bih sad nešto da kažem, a da me ljudi shvate pogrešno, u ostalom neka me. Ovo je tvoja realna priča. Da smo da se pričamo realno i nema potrebe da se ustručavamo. Da, ja bih se tu više fokusirala na neke mlađe generacije i da tu stvarno treba biti obazriv, da treba gledati kako se obući u tim postavima, kako se slikamo, da ne bude nešto previše otvoreno. Mladost je sama po sebi lepa i ne treba je dodatno sad nešto isticati, prenaglašavati. Ja i kroz sina, mislim, rekla sam, spomenula sam Matiju do sad cijelijem puta, ali moram, to mi je primjer, ja dajem svoj primjer. Uvek mu kažem, kada hoćeš nešto da postaviš na nekoj društvenoj mreži, moraš da pošleš mami i tati da to odobre. I mislim da mora postoji ta kontrola u tom smislu kod dece. Mi dosta pričamo sa njim i ja imam i taj odnos da apsolutno može se da pita. Jer mislim da je opasno da nema tog momenta iskrenosti, da možemo lepo da pričamo i da mu odgovorim na bilo koje pitanje. Tako da samim tim mislim da je to jako važno za te mlade generacije. Više bih se tu fokusirala što se tog pitanja tiče na njih. Za starije prosto, ja opet ti kažem, ne vidim nigde ograničenja. Ako je nekome nešto lepo, ako mu nije degutantno, ja sam te pitala više jer se meni čini nekako da fotka kao fotka više na Instagramu je izgubila neki smisao ako nije gola noga, ako nije mišić u prvom planu. Nekako sve je postalo
seksualizovano. Sad, ne znam da li će me publika shvatiti pogrešno. Često moraju te stvari da budu u prvom planu zbog nekog lajka, zbog nekog komentara, zbog skretanja pažnje. Često tražimo pažnju tim lajkovima ili tražimo pažnju neke simpatije kroz takve fotografije. I onda izgubimo neku suštinu, vraćamo se na to šta je lepo i šta ti zaista nudiš kao osoba. Samo znaš kako, fotku, ja ću sad iskreno ili... ti kažem. Ja sad moram ovo da negde svedem na neki nivo. Iskreno. Ja kada odem na Instagram, ja hoću da vidim lepu sliku. Dobro. Neću sada da čitam literalni rad. Dobro. Ako hoću da čitam, ja ću da uzem knjigu. Tako je, dobro. Hoću da čitam. Znači, mene Instagram asocira na lepu fotografiju, na sreću, na radost. Ja gledam takve postove i to je ono što mene privlači. Mm-hmm. Ja ti sad kažem kao konzument te društvene mreže. E sad, sa druge strane, kao neko ko kreira kontent, naravno da volim da mi se vidi mišić, pa ja sam naporno radila na tom mišiću. Ne, ovo sam te pitala. Ja, sad, ponekad idem u mišić. Vidi, ja prva to radim, znači pratimo se, sve je okej. Okay. Ali ja više govorim o nekim ekstremima i nadovezala sam se ja na mlađe volim, generacije. Da, ja samo ne volim vulgarnost. E, to. Znači, vulgarnost ne volim. Uh-huh. I to je to. To si čak jednom pomenula kad sam spremala ovaj intervju, slušala sam neke tvoje intervjue, da se često zbunimo kada vidimo nekoga uživo, a na Instagramu uplašiš se koga ćeš sada da vidiš. A znaš ja, apropo toga imam jednu anegdotu. Znači, ja sam počela u poslednje vreme, nešto tako obrađujemo, moja ekipica koja mi radi, koju ja obožavam Instagram i sve društvene mreže, i nešto su, ajmo ovo da smutujem, ajmo ja kažem, sam ovo ja. Koja ova žena, neće me prepoznati ljudi na ulici. Ma kao ne brini, stano smo minimalno, ja kažem dobro, ajde, važi. I pre neki dan šetam galerijom i prolaze neke slatke mnogo devojke i pored meni kao, Daniela, jao, to si ti. I ja kažem, jao, dobro je, prepoznali ste. Nisam znači, pretarala. Tako da, da. To je opasna stvar, da. Često. I kad upoznajemo nekoga, kako da. Će nas i još uvek sam vidjeti. Na onom momentu kad me vide, jao, mnogo se lepše uživo. Ja kažem, e, to je najbolje da, zapravo. Tako da više volim to i to mi se više sviđa. Ali opet, ako neko sebe vidi na jedan način i to ga čini srećno, pa ko sam ja da ponamišljam o tome? Tako je. Napravim i napravim. Daniela, evo nas kod našeg, slobodno mogu da kažem, prijatelja, Aleksandra Gligorijevskog. Tako je, naš AG here. Da, čovjek koji je zadužen da izgledamo ovako kako izgledamo. Pa sad kako god to vama izgledalo. Evo, ovako. Spremamo se za emisiju, tačnije da uputim publiku, spremamo se za realnu priču i došli smo ovde, tačnije ja sam došla da vidimo kako to izgleda jedno spremanje Daniele, kako se šminkaš, kako se sređuješ, tako da koliko je sve to zahtevno? Pa dobro, nije uvek svako spremanje na ovaj način. Dobro. Uglavnom se ovako spremam kada idem na snimanje neke emisije ili nekog editorijala ili kada snimam neki onako profi reels za svoje društvene mreže. Ali svakodnevno se snimam, što za TikTok, što za Instagram. Stvarno. Da, to mi sad postaje svakodnevnica. Čekaj, sređuješ se onda i tad? Pa moram. Moram i kosu, a moji prijatelji su me naučili kako to i sama da radim, zato što bi oni poludeli da moraju svako jutro mene da viđaju, ja pretpostavljam. Svaki put kad sam ja ovde došla, bila si i ti, tako da rekla bi da smo ti i ja možda najčešće mušterije Aleksandra Gligorijevskog i da li smo najzahtevnije, to je možda na bolje. Na njegovu pitanje. Sreću ili žalost, to još ne znamo, ali kako je počeo da se žali u poslednje vrijeme, to nam nešto govori. Jel da? Aleksandre, reci nešto. Koliko smo mi u stvari divne. Šalim se. Ja osobe koje jako volim da ih vređam. A šta je najstresnije? Ne znam. Najstresnije kad ja uđem na ova vrata i kažem ja kasnim, svuda kasnim. I to traje 2 minuta i onda se svi resetujem. Aha. Mislim da je najstresnije to što ti se prvo ne javim da te lepo. Yes! Istina, i meni se ne javlja. Moram da ispričam anegdotu od sinoć. Ja sam mu poslala poruku juče u toku dana i rekla mi sutra stižemo svi u 12 kod tebe da se spremamo i njega nema naravno ceo dan da odgovorim na tu Klasika. Poruku. Dobro. Ali to je već sada očekivano od njega i nije neki stres. Da ja uveče odlučujem negde oko 11, ne sećam se, već koliko je bilo sati, da mu kažem dobro kako god mi dolazim u 12 i ti kako hoće. I onda se javio.
Svakako sam planirala da nastavimo razgovor u studiju i ja bih voljela za kraj da Aca završi tvoju frizuru i da vidimo kako će to da ispadne. Da, ja samo moram da ove se opravdam i kažem da ove sarmice koje trenutno vidite, to nije to. Sačekat ćemo da završi, da snimimo i to, a onda se vidimo. Sarmica, bit će samo liste. Ajmo se malo pričamo suštinski o tebi. Ajde. O tvom nekom odrastanju, nije nekom, nego tvom odrastanju. Ti si iz Požareca. Jeste. Da li bi mogla da mi, ja uvek to pitam goste, da li bi mogla da mi opišeš jednu sliku svog odrastanja? Šta ti, evo sad kad ti kažem detinjstvo, šta ti je prvo u glavi? Sreća. Sreća? Da, sloboda. Jer ne znam koliko su ove sad novije generacije upoznati, da li slušaju te priče. Ja sam bila dete koje je 24 sata bilo napolju. Maltene odrasla na livadi, što se kaže, narodski, sa svojim društvom, uz mamino dovikivanje. Tako su nas tražili. Danijela, Daco! I onda nas tako skupljaju po dvorištu da jedemo sendviče koje su one mame napravile. Po ceo dan na bajsu, igrali se žmurke, traže i tako dalje. Sad da ne nabrajam, verovatno deca nemaju pojma o čemu ja pričam. I ja to ništa ne bih menjala nikada to ni za što na svetu. Ni za jedan Sony, ni za jedan TikTok i ne znam sad šta je već aktualno. Instagram ili sve što ide uz to. Šta god. Ne, da sad ovo suđem i ovo ima svoju draž. Ali sad pričam o sebi. I to je prva asocijacija. Sloboda, sreća, ta dečija graja, to da nas roditelji ono dozivaju, skupljaju bez telefona. To je mala Danijela iz Požareca. U stvari, ja sam iz Zabele. To je naselje pored jednog od najpoznatijih naših zatvora, jer su meni i otac i pokojna baka radili pri zatvoru, tako da smo mi živeli tu blizu. Tako da se ja nekad šalim da sam ja mala Daca iz geta. Ja nikad to ne bih povezala sa tobom. Znaš, da. Mislim da si ti suštinski jedan onako veliki šaljivđija. Ja kad smo se dogovarala za ovaj intervju, ti si se 10 minuta si se šalila sa mnom, ja sam ti rekla, Danijela, ajde sad da se uozbiljimo. Tako, malo, i sa da se tobom dogovorimo. I sama sa sobom. Tako, da se dogovorimo za emisiju. A rekla bih da ljudi to nikad na prvi pogled možda ne bi rekli. Pa zato što sam ja jako stidljiva. Stidljiva? Jako. Ja kada dolazim u neko novo društvo ili gde god, mene prosto imam strah kako će ljudi da reaguju na mene. I onda se sva tako povuče. I iz tog straha sve svoje, inače prirodno, i ono što sam, lepo stavim u neku fioku i podigne se veliki zid. Tako da ja to negde nesvesno prijem. Negativne iskustva koje si imala pa si odlučila da se povučeš? Ja sam kao jako mala, to jest kao devojčica, ušla sa 15 godina u ceo svet manekenstva. I u startu je bilo mnogo osuda. Prvo mog porekla, jer ja nosim makedonsko prezime, ali sam rođena u Srbiji, u Požarevcu i moj otac je rođen u Požarevcu, deka iz Makedonije, iz Skoplja, pa nosim Dimitrovska, njegovo prezime. I onda je prvo bilo vređenja i uvreda i pretnje na nacionalnoj osnovi. Što je mene tada u tom trenutku plašilo, jer sam devojčica od 15 godina uz pretnje, ako izađeš na ulicu, sad ćemo ovo i ono, da ne korim emisiju. Do toga da jedno ovo ti je veće, ti si anoreksična, čuli smo da se drogiraš, na primjer, bilo je i toga. Do uvreda porodice i tako dalje. I to te onako dosta uvežba da na neki način ako hoćeš da te to ne povredi, se povučeš i da se uvek povlačiš i da nemaš mnogo ni potrebu da upoznaš nove ljude. I negde sam naučila da pravim taj svoj mikrosvet i da u njemu najbolje funkcioniš. Što bi rekla Marija Šerifović, ne volim da upoznajem ljude koje ne znam. A svakog drugog dana ponavljam i citiram Mariju. Takođe. Sve čestitke za Mariju. I pozdravi. Sad, znaš kako, slušam te i baš mi je čudno to što pričaš, jer eto, vraćamo se na početak i na tu lepotu i da si ti danas jedna od najlepših žena kod nas, a verujem i šire. Pomenula si manekenstvo i znam da si ti generalno, eto, rekla si sa 15 godina ušla u taj svet i ti si vrlo mlada morala da donosiš neke krucijalne i velike odluke i po sebe, po svoj život i karijeru. Koliko to zaista bilo izazovno? Evo sad kad vratiš možda film unazad, kao, wow, čoveče, šta sam ja zapravo morala da uradim sa 15-16 godina?
sada iz ove perspektive, ako analiziramo, to je zastrašujuće. Iako ja sad sebe stavim u poziciju roditelja, što jesam, iz te perspektive gledam smo u fazonu, jao, gospode, bože, kako ste moji roditelji smeli to da uradite? Odakle vam hrabrosti? Ali iz one perspektive, bez svesti i bez straha, samo sa velikom željom da radim ono što volim, jer sam jako, kao jako mala, već znala. Koliko god sad to ove su ludo i čudno zvučalo, ja sam već sa 10 godina došla i rekao, ma ja sam manekinka. I ne zanima me. Nađite mi kurs, nađite mi agenciju. Onda su moji roditelji bili kao, čekaj, nemamo pojma šta, kako, ne znamo kako taj svet funkcioniše uopšte. Ali sam imala sreće da izaberem prave roditelje, jer ja stvarno mislim da mi biramo naše roditelje i porodice. Ali to je neka druga tema za neku drugu emisiju. Interesantno. Na kraju pričamo o roditeljstvu, pa ćemo se dohvatiti i te teme. Da imam takvu porodicu i sestru koju su mi bili stvarno i dan danas i ogromna podrška. I ja, bez obzira što jesam na kraju sama donosila odluke, uvek sam se konsultovala sa njima. I to mnogo znači. Ljudi koji, roditelji koji imaju toliko iskustva iza sebe, i mi nismo imali ni malo lak život. Zaista je to bio trnovit put 90. Niko nije imao tada lak život, ali mi imamo neku i još i našu priču. Tako da nam je bilo još teže da sve to izguramo, ali nas je prosto održalo to što smo bili ujedinjeni. I to što su moji roditelji uvek znali da podrže ono što ja volim i da ne idu protiv toga. Znači, podrška je bila ključna? Naravno. Uvek su te podržavali kad si rekla da hoćeš da odeš odavde? Jeste, jeste. I nikada, ja sam imala mnogo puta oscilacije i čak želju da odustanem, jer kad odete sami, ne znate jezik, ne znate gde je levo. Ja se sećam, idem iz Požarevca, iz jedne varošice od 50.000 stanovnika u Milano, Pariz ili Njujork i prvi put čujem za metro. Šta je to metro? To je 2002. godina. Šta je metro? Počela sam da, kao, je to prodavnica? Kao si? Da. To je stvarno scary. Ali i kod mene uvek strah kada je posao u pitanju i neki inat koju ja imam, ludački, meni daje snagu i onda kaže mi sad ću da te pokidam. Ti ćeš mene da napadneš, e nećeš, sad ću ja tebe. Sad ću ja tebe. Hoćeš da kažeš da si imala cilj onda kad si otišla tamo? Da, ja sam točno znala šta hoću. I šta si rekla tebi? Ja idem zbog... Ma ja idem i ja hoću da radim Gucci, Saint Laurent, Louis Vuitton, Givenchy, i hoću da slikam Harper's, Elle, sve. I sve sam to uradila. Ja ti čutamo sad kao... A ovde, ja sam imala ovde jedno negativno iskustvo gde su meni rekli, ma ti da budeš manekin, nema šanse. I onda sam promenila agenciju. I rekla sam, i sad ću vama svima da dokažem, ću ja budem manekin. A sad ćete da vidite. I uspelo ti je, vrlo uspešno rekla bih. Pa jeste, da. Evo sad, si ponosna na sebe? Mislim, kao skromno, jest. O, dobro, mislim, ovde smo da pričamo vrlo iskreno, tako da ne bih volila da se ustručavaš. Mogla sam i još, ali sam znala dokle želim. I u jednom trenutku namerno i svesno zaustavila i rekla, sad je to je to, ja znam koliko mogu i mislim to je jako bitno. Da ljudi imaju svest koliko mogu i da to prihvate, bez obzira na želju, i da kažu, sad čekaj, sad polako, sad idemo šta ćemo dalje. Šta ti je možda bilo najizazovnije u karijeri do sada? Znamo si često pominjala onaj slučaj da si se slikala sa životinjom. Ali jako čudno, zato što sam ja pre toga odbila, tipa, na primjer, da jašem konja za neki editorijal. Ali sam gospođa prihvatila, to je tada gospođica, a i sada opet gospođica. Druga se navigne. Na to, da treba da se slikam sa gepardom. I? I onda kad sam stigla i kad su je doveli, pošto je ženka bila u pitanju, sam ja videla kolika je to mačka. I kolika je to zaista mačka, čekaj. Ogromna mačka. Ja sam rekao, joj, ljudi, jeste li vi platili neko osiguranje za mene? Za ove ruke, za ove noge? Mislim, nijedno osiguranje me ne bi izvuklo, ali... Dobro. I onda sam mi na sve to još i rekli, samo da znaš, ona je gladna. I ja rekao, super. Sad ste me utešili. A sad sam jedna dobra, ovako, koska za nju. Sa malo mesa. Ne, kao ona je gladna zato što da bi nas slušala, mora da bude gladna da bi mi rekli da će kao pokažemo meso, da će da dobije nagradu. I onda smo rekli, dobro, pa hajde da se upoznamo nas dve, a to je da oni nju puste, da ona mene onjuši.
i da me na taj način prihvati. Moram samo da kažem da to nije bio divlji gepard, da je to bio gepard koji je rođen u tom njihovom rezervatu, koji je od samog rođenja bio pod nadzorom i negom ljudi, tako da je to ipak malo bolja varijanta. Ali sve to u svakako prošlo kako treba. I ja sam se na kraju opustila na tom snimanju, ona meni čak liznula rame. Ja sam kao bila, ha, cute. Da? Dobro. Potpuno u jednom momentu izgubila sve, zato nije obična mačka. Ali šta je najzanimljivije, to je da na kraju kada se sve to završilo, ja otišla kući i tako posle, ne znam, par nedelja čitam neki članak u novinama i kao dresirani gepard otkinuo ženi ruku. I ja kao, wow. Dobro sam prošla. Odlično. Tako da, da. To je bilo ono... To je najizazovnije možda bilo. Da. A šta je najteže bilo? Šta je zapravo, naš često kažu tvoje koleginice i generalno ljudi iz sveta mode, svi misle da je to jednostavan posao. I svi misle samo staneš i slikaš se i svi misle samo, ne znam, šminkaju te, lepsi i tako dalje. E sad, ajde sad iskreno, šta je zapravo tu najteže? Jer često vidimo samo tu krajnju fotografiju evo, o kojoj ti pričaš ili krajnji proizvod. A definitivno nismo fizičari. Ali sa druge strane, treba biti i vojnik. Morate da imate disciplinu i da volite. Kao i svaki posao. Znači, ja manekenstvo i modeling najviše upoređujem sa profesionalnim sportom. Individualnim profesionalnim sportom. Gde morate da budete sami svoj gazda, gde ne čekate da vas neko tera, da ustanete ujutru, da odete na slikanje, da trenirate dva puta dnevno, jer morate da budete fit, prosto vaše telo je ono što je bitno, tako da i vaš izgled, morate da budete negovani i to je vaš zadatak, da budete na režimu, da se zdravo hranite, ja to moram da napomenem, to je jako važno jer ja sam i suvlasnica i direktorka agencije Model Sync i imam puno mladih manekena. I ne bih da me ljudi shvate pogrešno, jako je važno da se hranite. Znači, nikakve dijete, nikada izgladnjivanja i slično, ali da to bude bazirano na zdravim namirnicama. Da trenirate, kao što sam rekao, da se sad ne ponavljam, ali to su one stvari i da budete spremni da ne možete uvek za svaki rođendan da budete kod kuće, da slavite sa svojim društvom, da možda nećete da budete tu za novu godinu, ali tako žive i sportisti. Zar ne? I niko ne pomera turnir tenisa zato što... Mu je rođen, da. Tako je. Ili slavi slavu. Ili je nova godina. Ili šta god, tako je. Tako je. Tako da, sa te strane, morate da budete dosledni. A ti si, mogla bi da kažeš za sebe da si bila dosledna? Jesam. Ja sam i dan danas u svemu što radim. Eto, na početku smo pričali o tim predrasudama kad je lepota u pitanju. I sad, ne znam, ne bih volao da mi niko shvati pogrešno, ali često imam utisak... Biti manekenka i biti voditeljka je kao to može svako. I često je ono, ne znaju kako da potpišu nekoga u medijima, kažu manekenka ili voditeljka. Mislim da je zaista i u tvojom slučaju tako. Koliko tebe to remeti i što čini mi se da svako misli da je nešto jednostavno? Evo sad ona sedi i priča ovde, ovo je toliko jednostavno. Ti si se slikala za ne znam. Ona izašla prošetala tako malo. I to je jednostavno. Pa ja im samo kažem pa vi probajte. I ja volim da verujem, da pustim ljude da veruju, jer znači da ja savršeno radim svoj posao. Čim izgleda mnogo jednostavno. Tako je. Mislim, ja sam tebi rekla pred početak, ja ne znam da li mogu da radim to što ti radiš. Par puta sam dobila i ponudu i nekako se plašim jer mislim da nemam još samopouzdanja, da nisam još dorasla tom pozivu. Nije jednostavno, ništa nije jednostavno. Nije jednostavno da odem do supermarketa u nabavku. Ako se nismo spremili. Ako ćemo iskreno, tako je, tako je. Ali verujte da je jednostavno, jer onda tako ste mi dali kompliment. Hvala vam. Eto tako ja reagujem. E, dobro si mi ovo rekla. Mislim, ne samo meni, nego generalno svima. To je nekako, kažem ti, kad je tvoj posao i moj posao u pitanju to kao voditeljka i često se to čini mi se čita i kao neka, kao uvreda, kao voditeljka. To može da, kao šta god. Znaš kako, ja uvek kažem, svako ima pravo opet da misli šta hoće. Sve je stvar onoga kako mi nešto doživljamo. I važno je od koga ide neki komentar, a ne šta je taj neko... A ne za koga je, misliš. Rekao. Tako da, sve je okej. Ja sam skroz okej, šta god. Ti si lagana, to je to. Ne, ja znam šta ja znam, kako radim, šta radim, ko sam, šta sam i... Ja sam super. Izvine, često kažeš da je bitno da znamo šta ne znamo. Da. To je jako važno, pre svega za posao.
Jer ako niste svesni nedostataka, onda ne možete da napredujete. Ja kao neko ko vodi jednu firmu, da tako kažem, a modnu agenciju, i sa druge strane se bavim i društvenim mrežama, i to je jedna mala organizacija i firma, gde imam ljude koji se bave kreiranjem kontenta, osmišljavanjem stylinga, šta će nešto bude napisano, to je jedna ozbiljna onako priča. Takođe, ja sam mogla da kažem, pa ja mogu sama da vodim agenciju, ja mogu sama da radim sve društvene mreže, ali sam svesna šta je to u čemu sam najbolja i ono u čemu nisam. Jer tamo gde nisam, angažujem ljude i saradnike koji će da pokidaju. I onda kao dobar tim možemo da napredujemo i da napravimo uspeh. Tako je. I kako si došla do te ideje da budeš žena preduzetnica i koliko je to zapravo zahtevno danas kod nas? Znala sam da nisam spremna na autoritete. Uh-huh. Jer prosto kada mladi uđete, nemam ništa protiv, ali ja prosto nisam tog temperamenta. Kada mladi uđete u posao kao ja i nemate šefa, ne steknete naviku za tim i potrebu. I onda imate problem u tom smislu i znala sam da ću onda morati da nađem način da funkcionišem na neki drugi način. Uh-huh. I uporedo sa tim sam znala da želim da prenesem iskustvo koje stičem i kontakte, da iskoristim kontakte za naše devojke ovde. Ja sam od uvek znala da ću se vratiti u Srbiju, bez obzira što sam živjela 3 godine u Parizu, 7 godina u Americi. I to su mi isto lepi periodi u životu, u oba grada podjednako volim. Ali sam prosto vezana i tu su mi svi porodice, to mi je nedostalo. I ja volim Beograd i volim tu energiju i mislim da nema boljeg provoda nego kod nas, a to je negde na kraju i suština. Da živimo lepo život na smjeru. Pitala sam te koliko je zahtevno da biti preduzetnica danas u Srbiji i voditi nešto svoje. Sve je zahtevno. Uh-huh. Sve je zahtevno, imate odgovornost, imate svoje zaposlene, imate saradnike, ne mislite samo na sebe, nego i o drugima. Nemate radno vrijeme, radite 24 sata, dostupni ste u svakom trenutku. Prosto ja sarađujem i sa manekenima koji su maloletni, komuniciram sa njihovim roditeljima. Tako da je to jedna velika odgovornost. Ali je to nešto što sam ja izabrala i što volim. I nemam problem. I kažem, ja uživam sam u tom. Čak i u administraciji koju najmanje volim, jer je to neminovno. Pronađem način da uživam. Opet nađem ljude koji to dobro rade. Da mi je lakše. Tako vraćamo se na tu temu. Yeah. Se sećaš tog trenutka kad si se vratila ovde i svesna bila da više nećeš da se baviš, da kažem, manekenstvom? Koliko ti je teško bilo da prihvatiš tu činjenicu? Kao ustaneš sad, okej, ja sam završila sve ono i sad idem nešto dalje. Koliko je teška ta činjenica za prihvatiti da nešto novo potpuno radiš u određenim godinama? Sa jedne strane sam bila jako srećna jer je to ono što sam ja izabrala i što sam želela, a sa druge strane mi je trebao jedan period prilagođavanja 6 mjeseci do godinu dana, jer je ovde malo drugačiji mentalitet. Uh-huh. Prosto na zapadu stvari funkcionišu drugačije i ja sam taj period odrastanja tamo provela i što se biznisa tiče oblikovala se po tome. Tako da mi je bilo naporno da shvatim kako ovde sve funkcioniše, da malo drugačije funkcioniše, ne kažem loše, ali drugačije. I bilo je tu, dođem kući i tako plačem. Dok se ne isplačem, onda kažem, ajde sad da zasučemo rukave, pa da idemo, da se navikamo. Moraš da se prilagođavaš. Mislim, prosto, naravno, postoje granice. Ja sam neko ko ima svoje stavove, ko zna kako želi nešto da izgleda, kako želi posao da funkcioniše, ali prosto moraš da znaš i da plivaš, da naučiš da plivaš u tim vodama. Tako da nije bilo lako, ali sam izgurala, evo. Tu si. I šta savjetuješ sada mlade devojke, i verujem tu su i dečaci u tvojoj modnoj agenciji, šta savjetuješ njih, šta je to što moraju, uslovno rečeno, da imaju sem te lepote o kojoj smo pričali? Pa ništa ne moraju. Uh-huh. Treba da žele. Da vole svoj posao i da budu disciplinovani. Eto, jesi to je stroga? Izgledaš mi kao da si strog predavač. Da. Da, ja sam, dobro si me podsjetila, ja sam, imamo i obuku i jedan deo edukacije ja pokrivam. Pa, stroga. Ja samo mislim da do jedne granice možemo da budemo drugari, da se šalimo i to je sve super, ali kad se radi o poslu, što si mi i ti pokazala kroz naš dogovor sa ovu emisiju, rekla mi je, a Daniela, okej, molim te, ajde sada da se uozbiljim. E, to je ono što ja
kada ozbiljno pričamo o poslu, da bi se shvatili kako treba i da bi se čuli kako treba, moramo da uozbiljimo situaciju. Sad, stroga, ne, ja na kraju ne mogu nikog da nateram da radi nešto što ne želi. Tako je. Ja sam tu da na najbolji mogući način prenesem svoje iskustvo. Mm-hmm. Ali vrlo brzo kroz neka dela vidimo u agenciji ko jeste ozbiljan, ko nije i prosto ljudi, za ljude koje vidimo da nisu, mi prosto kažemo da mogu da idu dalje, da nađu neku drugu agenciju koja je više za njih. Mm-hmm. I evo sad pričamo eto, i o toj, tom iskustvu u manekenstvu, modelingu i o modi generalno. Često su tu prisutne, evo ispravim ako grešim, više žene. Mm-hmm. Koliko je žena ženi danas možda najveći vuk? I sa kakvim što bi rekli, oh, hvala Bogu, bar u jednoj profesiji. Da. Da. Koliko su muškarci. Tako je. Je li ima tu prosto neke solidarnosti? Je li ima podrške? Kakva su možda tvoje iskustva bila kroz sve ove godine? Džene, džene, kako bi rekli? Što bi rekli, da. Ja bih volela. Ja bih volela da se više podržavamo. Mm-hmm. I tu sam ljubomorna na muškarce. Jer oni stvarno znaju da stanu jedan iza drugog i tu im zavidim. I zato mislim da smo mi žene jako nesigurne. Mm-hmm. Da treba pre svega radimo na svom samopouzdanju, da verujemo u sebe, jer svaka od nas ima puno kvaliteta. Mm-hmm. Ne postoji žena koja nije lepa, koja nije hrabra, koja nije jaka, samim tim što imamo taj dar da možemo podarimo život. Znači, hoćeš da kažeš da je to samopouzdanje onda najbitnije, jer da imamo to samopouzdanje, nikad ja ne bi tebe smatrala ili gledala kao neku pretnju ili, ili šta god. Jel da? Da. Da. I strahovi. Mm-hmm. I strahovi. Jer... Ne znam, znaš kako, izvini što te slušam. Ja, recimo, baš volim da se družim sa lepim i uspešnim ljudima. A ja rekao sa mnom, ćeš da kažeš. Pa, a ti si lepa a, i uspešna. Kaže... Pa čekaj, ti si lepa i uspešna. Ma šta, ja sam znači... da te zbunim. Pa ne, sad a ja razmišljam... kao, ja stvar! Hvala ti. Ne, znaš kako, evo sad razmišljam ja možda kao ajde naglas, ovo nemam u pitanjima, ali ovaj, mislim da je bitno da pričamo o tim stvarima. Evo, ja recimo da polazim od sebe da meni drago da čujem od tebe takve stvari. Meni je drago što si ti večeras moja gošća. Jer nekako hvala mislim ti da možemo da naučimo dosta jedne od drugih i pogotovo ako neko, ok, i lep i uspešan na sve to, ja idem na to da možda nešto naučimo od tebe, ne da te smatram kao neku pretnju. A ja volim isto da se okružim nasmejanim, srećnim, uspešnim, ali ne samo materijalno i krak. Naravno, to sad može da bude životno, tako je, tako uspešnim tako ljudima, zato što to oni boostuju, tako je, boostuju te. Pa zamisli se sad skupimo ovdje, se počnemo plačemo i da kukamo non stop, gospode Bože. Gde bi nam bio kraj? Da. Popile bismo još jednu rakiju. Da ti kažem i po flašu. Evo za sam kraj pričamo kratko o emocijama. Ajde. Nije vada kraj. Pa pričamo, sad ću ti kažem 40 minuta, 40, ne, 50 minuta. Znači, logoreja kad me umori. Ne, nego nam je mnogo lepo. Ja no, mislim jest, da je to. Jest. Meni je lepo, ne znam za tebe. Da, i meni. Uvek pričamo za kraj emocijama, uvek kažem kao što su emocije sastavljene. Čekaj da se spremim. Kao što su emocije sastavljene. Znam što me čeka. E, tu me strah. Tu te je strah. Pa šalim se. Ti znaš da sam ja okej. Okay. U stvari ne šalim. Ajde, probaj. Ajde, ne znam šta ćeš da me pitaš. Ajde. Ali tu sam vrlo isto bikovski tvrda. Ali ajde vidim. E, zato što si, ti si inadžija. Mm-hmm. To znam i stalno se nešto inatiš, mm-hmm, je li tako? Ja nadam se da se nećeš ovdje inatiti sa mnom. Ajde, da, probaj. Da probam, dobro. Kao što su emocije zasebni deo ovaj, života, tako su i realne priče i uvek pitam goste tu kao šta vas remeti prethodnih dana, zbog čega ste emotivni, šta te dira, šta te remeti dan, da li sat ili minut, nebitno. Šta ti je nakon baš emotivno u toku dana? Zapravo, li jesi emotivno? Mnogi kažu da si hladna žena. Ma kako? To je samo moja maska. Maska, ono o čemu sam pričala. Kud vam rekao? Dobro. A stvarno, ja sam baš emotivna. Jako emotivna. Mislim, možda mi je teže da zaplačem, ali nije emocija samo u plakanju. Tako je. Slaba sam na mnoge stvari i onako znam da zatvorim sve četiri zida, to isplačem i kao da mi se dok je niko nije video, u redu je. Šta mi remeti? Remeti me to što nemam dovoljno, ja mislim, uvek mi je malo vremena sa Matijom. Uh-huh. I oni tako brzo rastu, da će u jednom trenutku samo da bude mama, aj zdravo, ono, aj ćao. I što te kao plašiš? Što će pa da, i da ono kao bude na vratima, ne ulazi. Znači, koliko nema godina sad? Matija 9. To ti je onaj predpubertetski period. Mislim, veliki dečak. Da. I dalje se ljubimo i grlimo, ali ne u javnosti nikako. A to je kao zabranjeno? Da, pa dečak. Da. Tako da, da. Ovo, eto, to je nešto što mene može da, taj, ako me nekad malo posao samelje, ali se trudim maksimalno da mu posvetim što više kvalitetnog vremena mogu.
Rekla si malo pre da teško zaplačeš. A zbog čega zaplačeš? A to ne znam, neka pesma, je li to neki film? Nešto, da kažem, ajde banalno i uobičajeno. Pa može da se desi, a film teže malo. Teže? Da, ba znam. Sad tu ja odmah zamišljam ceo set iza ljude. Znaš kao znam šta je. Tako, ne može da mi bude interesantno ni romantično ni emotivno. Tako je, zavisi ako je baš nešto teško onda. Ali deca me rasplaču, stariji ljudi, bolesti, nemoćni ljudi. I ovaj, da, to je nešto što i uvek tu imam potrebu da pomognem. I sad kad pričamo eto već o emocijama i sad sigurno znaš da ćemo da pričamo i o tome, jer mislim da nisi pričala o tome do sada, bar ne u intervjuima ovako jedan na jedan. Često ste u prethodnom periodu pričala o tvom emotivnom životu. Koliko su te stvari naslovi o tvom razvodu remetili? Ko? O čemu? Ne znam o čemu pričam. O čemu možda da pričam? Pa da, ja sam neko ko je dobrovoljno ušao u javni svet. I prosto svako ima pravo, opet se vraćamo na ta prava, da piše, priča, radi šta hoće. I to je skroz okej, ne mogu da očekujem da ljude ne zanima. I mene ne zanima neko drugi na nečiji život i tako dalje. S vremena na vrijeme volim, kliknem, pročitam i to. Ali opet imam, i meni je to okej. Pogotovo kada se nešto zaista dešava, kao što je bilo u mom slučaju. Razvod je definitivno jedna od najbolnijih stvari koje može ljudima da se desi. Ja to, kad se šalim, kažem, u najužem krugu svojih prijatelja i porodice, to je smrt bez umiranja. Boli. Baš ono boli. Znate, kad umrete, kraj. A ovo boli. Dok ne prođe. A vi nikada ne znate kada ćete da prođe. Nije to, potpisali smo papiri. Ali je to pravo na izbor. I hvala Bogu na tom pravu da možemo da biramo i za koga ćemo da se udamo i sa kim ćemo da stupimo u vezu, u brak, sa kim ćemo da imamo dete, a i kada je trenutak da se odatle izađe i da to još uvek ostane zdravo, da vam neki ljudi ostanu u lepom sećanju. I to je onako odluka koja se dugo kuvala. Ja sam neko ko potiče iz jedne patrijarhalne porodice, roditelji koji su 37 godina zajedno, i koji daju i dan danas jedan jako lep primer o gotovo nemoguće održivu sada ovim okolnostima i uslovima. I znala sam par puta da im kažem, zašto ste mi to radili, zašto bi se tako dobro? Ne kažem da oni nisu imali svađe i tako dalje, ali je to potpuno neka druga normalna dimenzija kroz koju sve porodice prolaze. Tako da je to bila odluka koja se dugo krčkala negde i za nju mi je trebalo puno vremena. Ali kada sam je donela, onda sam bila sigurna. Moj bivši partner i ja smo u dobrim odnosima zbog našeg deteta, u korektnim odnosima, komuniciramo. I to je ono što je bitno, da Mati i dalje zna ko čini njegovu porodicu. To je meni bitno kao njegovoj majici. Naravno da nije prijatno kada svi imaju pravo to da komentarišu, ali opet donekle sam i ja, time što se bavim javnim poslom, to dozvolila. Jel ti sad verujem, znaš, kada si jedna ličnost, verujem da je to prvo teško da u svoje četiri zida prođeš te stvari. A onda moraš da prolaziš i sa nekim ljudima koje ti suštinski ne znaš. Koliko ti je to možda predstavljalo neki teret, Bože, ja sad moram ovo da saopštim i mi sad ovo moramo da saopštimo i sad kao, ok, to je to, ovo je kraj. Da. Teško je. I ja ne bih dalje to objašnjao. Samo je prosto teško, ali to je život. To je život i te stvari nas uče nekim bitnim lekcijama. Podsete nas da se završilo jako lepo poglavlje u našem životu, da se sada otvara neko novo poglavlje u našem životu, da treba da idemo dalje. Hvala Bogu, svi smo živi i zdravi. Ja se uvek vraćam na to. I uvek ponavljam, bolje kvalitetan i dobar razvod nego loš brak. Ja sam neko ko je naučen da ima izbor. Ja sam tako vaspitana. Što je najbitnije. Samostalno, od najranije dobi. Nikada uvek sebe izdržavala i trudila se da budem nezavisna. Tako je bilo od moje 14. godine i od tada svakog dana, sekunda, sata mog života do dan danas. To je prosto, to sam ja. Ja ne kažem da to tako treba svi da rade,
ali to je ono što sam ja želela. I baš zbog toga da uvek imam prava da izaberem. Da li je to privatno, da li je to poslovno, nije bitno. Mene su moji roditelji učili da ja uvek napravim tebi takvu poziciju i život da mogu da biram. I to se desilo. Da kažeš možda ne, znaš kako, čini mi se da nas ženama jako teško, ne samo kad su partnerski odnosi u pitanju i posao, često smo učene da trpimo neke stvari jer je to tako možda nametnuto, a kad treba da izneseš svoj stav i da možda kažeš ne, jako je teško. Ja ne bih sada preuzimam odgovornost i da kažemo šta bi drugi trebalo da rade. Pričamo o tebi, generalno. Da, ja sada pričam apsolutno i samo o svojoj situaciji. Verujem da bi mnoge žene volele da mogu da urade, ali da nisu u situaciji. Ali ja bih samo da ih ohrabrim i da kažem da uvek mogu da nađu način. I da treba da biraju zdrav put. Da treba da biraju sreću, kakve god uslove da imaju u ovom trenutku. Čak i ako im se čini da nemaju uslove da se sklone, da izaberu. Ili da rade na odnosu, da ga poprave. Da uvek imaju izbora. Da je zapravo sve stvari izbora. Tako je, da se ne plaše, da sigurno imaju nekog prijatelja ili člana porodice koji može da im bude podrška i da je jako važno da pričate sa svojim bliskim ljudima. Slažem se. Evo sad nisi srećna. Ta sreća, znaš kako, mislim, kao sreća je možda teška reč. Ja presrećna. Ali ja sam, ja sad, možda će ovo da zvuči čudno, ja sam uvek srećna. Nasmejana. Da, pre svega ja sam zdrava. Moje dete je zdravo. Meni je to primarno. Ja stvaram uslove da budem zdrava, da budemo zdravi. I to je ona inicijalna sreća. A sve ostalo nadograđujemo, sve ostalo biramo i ne dozvoljavam da mi to bilo šta pokvari. Mogu trenutno da kažem, ok, tužna sam, ali ja imam suštinsku sreću, nemam suštinskog razloga da budem. Pa čak i kada su neke teške životne situacije, teže, ne daj Bože, neke nerešive, stvari u pitanju u tome može da se nađe nada, tračak. Uvek idem ka tome nekako. Ne dozvoljavam da me neki tamni oblak poklopi. I evo za kraj, šta bi možda pitala onu Danijelu kad je bila, ili možda šta bi joj rekla onoj Danijeli koja je možda pakovala te kofere i napuštala Srbiju? Dala bih joj podršku, ne bih joj pitala ništa, jer ja znam da beži od pitanja. Dobro. Da se ovakve situacije izlazak iz zone komfora i zato ih ne radi često. Ja bih joj dala puno ljubavi, puno zagrljaja. Rekla bih joj da bude hrabra, da je čeka puno lepih momenata, da će mnogo zacrtanih ciljeva da ostvari, da se ne brine, što manje. I da svaki izgubljeni rat znači samo korak napred ka osvojenoj velikoj nekoj borbi, ne znam, cilju. Jeste. Je li ovo bila tvoja najrealnija priča? Jeste. Jeste, zato što ja do sada zaista nisam nikada imala prilike na ovaj način ni sa kim da razgovaram. Niko me nije ni zvao do duše na ovaj način. Zato hvala ti. Nema na čemu, hvala tebi. Hvala ti što si izašla iz zone komfora. Čini mi se, evo, slušam te sada i pokušam da se prisetim u glavi. Ja sam već u montaži u svojoj glavi. Kao kako ti izmutila epizodu. Kao mnogo je pričala. Ne, odlično je. I hvala ti što si, čini mi se, izašla iz svoje zone komfora. A jeste. Što si podelila neke stvari koje nisi do sada. Ja prošle godine nisam prosto želela da gostujem. Izvinjavam se svim ljudima ovako javno koji su me zvali da dam intervju i da se pojavim na televiziji. Zaista prosto sam onako iskreno i rekla da nije momenat da se ne osjećam kao da želim da mi postavljaju pitanja. Ali sam sada, eto, baš u ovoj meri i na ovaj način izabrala da to bude kod tebe. Hvala ti puno. Moram da se osvrnem na to da je što se tiče mog razvoda i celog tog medijskog dela, da sam zaista imala jako veliku podršku medija. I da apsolutno nisam videla ništa loše, ništa zlonamerno, maliciozno, ni jedan izmišljen tekst i ja moram da se zahvalim jer prosto negde to je retkost kao. Znam, ali ja zaista imam potrebu i volila bih da to ostaviš. Tako je. Da ne izbaciš, da to kažem i da se zahvalim svima koji su u medijima i novinarima, urednicima, ne znam. Svima. Svima, hvala. Hvala tebi još jednom. Hvala i tebi. Nadam se da se vidimo nekom drugom prilikom. Mislim, možda ne u studiju, ali pa već sutra na nekom koktelčiću. Hvala ti. Hvala i vama što ste gledali još jednu realnu priču. Mi se vidimo i sledeće subote od 14 časova. Naravno, do tada ostanite uz Kurir televiziju. Do gledanja.